Ugostiteljsko turistički restaurater novi obrazovni profil u ekonomskoj školi u Pirotu. Profil objedinjuje kuvarstvo, usluživanje i poslove na recepciji. Pribred da ne samo naše zemlje, nego i okolnih zemalja je prepoznala taj problem, odstupstvo školovanih radnika i onda smo se dosetili i napravili jedno novo zanimanje gde jednostavno vi za četiri godina uspete da obrazujete jednog mladog čoveka koji će moći da radi i u sali kao konobar, ali isto vreme da radi i u kuhinji kao kuvar, odnosno na recepciji da radi kao recepcionar. Posle završenog školovanja vrlo lako se dolazi do posla u Srbiji, ali i Evropi, dodaje Đorđević. Prvogodišnje školovanje, ove godine smo u prije putu pisali, imamo 20 učenika i nadam se da će sledeće godine biti veći ociju malo je dugačak naziv, tako da učenici, možda to smeta učenicima. I mislim da e, i učenici i roditelji nisu baš dovoljno bili upoznati ovaj, e, sa ovim novim smerom, ali nadam se da će se to popraviti već sledeće godine i da ćemo imati pun kapacitet što se toga tiče. Učenici koji pohađaju u ovaj smer imaju predmete koji će im omogućiti sticanje znanja u različitim oblastima. Reč je o predmetima higijena, osnove turizma i ugostiteljstva, usluživanje, strani jezik, ekonomika i organizacija preduzeća, hotelijersko poslovanje, poslovna komunikacija, marketing u turizmu i ugostiteljstvu, osnove kuvarstva i poslastičarstva, preduzetništvo i poslovna praksa.